Prvo pitanje postavljam predsednici Vlade i potpredsednici Zorani Mihajlović, koja je zadužena za saobraćaj. Tiče se memoranduma o izgradnji Moravskog koridora, koji je potpisan pre nedelju dve dana sa američkom firmom Bechtel. To je 110 kilometara i u memorandumu piše da će to da košta preko 800 miliona evra. To znači preko 7,5 miliona evra po kilometru dužnom, što je 5 do 6 puta veća cena nego što inače se grade autoputevi u našem regionu. Naravno, u onom boljem delu našeg regiona. Takođe, imamo izjavu tadašnje ministarke saobraćaja iz 2012. godine, ali to je ista ova vlast, ista ova koalicija, koja je tada govorila da se o tome pregovara sa kineskom kompanijom koja gradi puteve, sa kineskim kreditom, gde je cena trebalo da bude nešto ispod 500 miliona evra, što znači negde oko 4,5 miliona po kilometru dužno. Razlika je dramatična, razlika je 60% više i moje pitanje, jedno od pitanja je kako je moguće da za 5-6 godina poskupi izgradnja puteva samo u Srbiji, bilo gde na svetu cene padaju, osim što u Srbiji rastu. Da pitam predsjednicu Vlade, potpredsjednicu zaduženu za saobraćaj, da li su čuli za nešto što se zove tender, da kad se gradi nešto veliko, da se raspiše domaći ili međunarodni tender, u ovom slučaju je logično da to bude međunarodni tender, i da se onda skupe najpovoljnije ponude. Ja sam imao kontakte sa vrhom kompanije Bechtel pre 15 godina, kada je bilo pokušaja da uključimo naše firme u obnovu Iraka, koje je radio Bechtel tada u ime Amerike. Nešto se tu uradilo, nisu neki veliki uspesi, ali tada mi je rečeno da oni nikada ne učestvuju na tenderima i zato je bilo kakva saradnja sa njima tada bila nemoguća. Zašto bismo sarađivali sa nekim ko ne želi da radi preko tendera? To je isto pitanje za dve pomenute gospođe, predsednicu i podpredsednicu Vlade. Inače, Bechtel je radio autoputeve po Hrvatskoj, pa su tamo jedan ministar i predsednik Vlade otišli u zatvor zbog tih puteva, a takođe je bilo i kontroverzi oko izgradnje puteva te iste firme sa njihovim evropskim partnerom u Albaniji i na Kosovu. Prema tome, očekujem odgovore na ova pitanja, zašto nema tendera, zašto su izabrani baš Bechtel i zašto je cena više nego duplo veća nego što je normalna za takvu izgradnju. Drugo pitanje se tiče kriminala i takođe ima veze sa vrhom vlasti i zato je pitanje postavljeno, postavljam predsednici Vlade, sva pitanja postavljam i njoj i potpredsedniku Vlade, ministru unutrašnjih poslova. Jako dugo je poznato da su navijačke grupe pod navodnicima, znači ne pravi navijači, nego vrhovi nekih navijačkih grupa ogrezle u dubokom kriminalu. Tu je droga, tu su iznude, tu su ubistva, to je sve ono što se zove najgora vrsta organizovanog kriminala. Naravno da ne postoji nijedan organizovani kriminal koji je takav, a da nema neke veze sa vlašću, bilo da je to policija, sudstvo ili sam vrh izvršne vlasti. Ja pitam ministra unutrašnjih poslova i predsednicu Vlade, da li je tačno da dobar deo tih navijačkih grupa po navodnicima, odnosno njihovi šefovi su u direktnim kontaktima sa vrhom vlasti, sa ljudima iz direktnog okruženja predsednika države, predsednice Vlade i nekih ministara. U mnogim medijima nakon hapšenja koje je bilo pre 15 dana se pojavila vest da je jedan od uhapšenih, a za šta postoje i fotografije, dobar drug jedne osobe koje je iz direktnog okruženja predsednika države. Pa bih voleo da znam da li je istraga došla do podataka koja je definicija njihovog odnosa,
šta oni to zajedno rade i zašto to rade i da li je to kažnjivo. Hvala.